To je japanski Seiko 5. Kako znam. Ja sam inače časovničar. Završio sam gimnaziju, pa potom sam završio na fakultetu astrologiju, ali ceo život me je vuklo nešto ka satovima. Pa sam ja odlučio, posle fakulteta, da se ja bavim time što volim. Ja sam lepo otvorio svoju radnju. I bio sam najbolji časovničar u gradu. Svi bogataši su dolazili kod mene. Imao sam ženu i tri sina. I jednu veliku kuću u centru. Ali jednog dana saznao sam da me žena vara sa najboljim drugom. I naravno, mi smo se rastali i ja sam izbačen iz svoje kuće. Ostalo mi je samo da živim u svojoj radnji i da se bavim svojim poslom. Ali naravno, posle jedno pola godine, lopovi su mi leteli oko noći i pokrali sve što sam imao. Ostao sam bez posla, a uskoro i bez para. Jer sam morao da plaćam porez, nisam dobio pare. Ostao sam na ulici. Tako usamljen. I evo, dve godine od tog događaja i ja sedim ovde, prljav, bez para i sam. I vidim vas, tako, puno života i... Eto. A ne, neka. Čuvaj to za put. Ceo život je pre to. Zvini.